Zdravo, evo nas kod rastezanja. Ovo treba da radite nakon svakog treninga. Jako je bitno smirivanje i vraćanje tela u prethodnu fazu, odnosno pre početka treninga, a to se upravo radi sa ovom završnom fazom. Time povećavamo i amplitudu pokreta, snižavamo temperaturu tela koja se podigla tokom vežbanja, predupređujemo povrede, postajemo elastični. Dakle, jako je bitno da radite istezanje. Krećemo. Lagano idemo u jednu stranu. Glavu, dole vam je rame. I lagano opustite. Odlično. Idemo u suprotnu stranu, rame vam je dole. Dakle, postoji jako puno načina da rastegnete svoje telo, da se opustite. Mi ćemo sada odraditi na jedan naš način iz sedećeg položaja. Idemo lagano ka napred. Odlično. Noge ćemo prvo staviti ispred sebe, ravnih leđa sa ramenima pozadi i dole ka napred. I zadržat ćemo u tom položaju. Ako ne možete da dotaknete prstima noge, to je sasvim u redu. Koliko možete, samo se nemojte grbaviti. Ovde rastežemo zadnju ložu. I jako prije nakon treninga. Odlično. Isto to. Idemo ka napred. Samo ćemo raširiti noge. Ako vam je zadnja loža skraćena, držat ćete noge blago savijeno kolenima i to je sasvim u redu. Ponovo ravnih leđa. Idemo ka napred. Do one granice kada vam prija. Dakle, ako je to ovoliko, to je u redu. Moći ćete vremenom da se spustite sve više ka podu. Idemo lagano. Dakle, nema cimanja, nema zibanja. Polako. Do one prijatne granice gde kreće da boli. E tu, tu ćemo stati i rastezati ovoga puta unutrašnji deo butine. Posle određenog vremena provedenog u ovom položaju osjetit ćete da možete još koji centimetar da se spustite. Idemo nad jednu nogu pruženu. Tu smo. Odlično. Lakat u koleno, pa ćemo rastegnuti i struk. Ruka ovoga puta ne ide ka napred, već pored. Odlično, preko sredine ravnih leđa idemo nad drugu nogu i tu ćemo zadržati. Dakle, istezanje ovom završnom fazom časa mi vraćamo i puls u normalu i pravimo veću fleksibilnost. Odlično. Jedan lakat i stojimena ruka u nogu, u koleno, lakat u koleno, pa drugom rukom rastegnemo struk.
Nadam se da vam prija. Meni zaista prija. Odlično. Prepletemo prste. Možete sesti kako želite i ruke pozadi. Time ćemo grudne mišiće rastegnuti. Pošto smo, pretpostavljam, radili i ruke u toku treninga, a i ako niste, prije će vam svakako jednu ruku ispred i nemojte hvatati za lakat, već ispred i iza i samo se zagrlite. Tom istom rukom ka nazad. Sada triceps rastežemo. Ako možete, okrenut ću se. Ako možete, uhvatit ćete ruku, a ako ne, sasvim je dovoljno i ovo. Odlično. Idemo drugu ruku. Visoko kičma i jako je opuštenje. Ne smemo da se opustimo, da se izgrbavimo, već kičmu držimo visoko. Gore. Pa ponovo ću se okrenuti. I ja ovdje ne mogu, pošto mi je ova ruka povređena, tako da osjećam bol. I vi kada god osjetite bol, treba da stanete. Ali kada to sve bude kako treba, moći ću svakako da pipnem prste. Idemo dalje. Sada ćemo sedalni deo. Lepo. Jedna noga preko butine, pa savijete i spakujete se u paketić, takozvani. Sada rastežemo sedalni deo. Jako prija. Idemo drugom nogom, drugu preko, pa koliko možete. Ako koliko možete, to je u redu. Ako možete malo više, to je u redu. Dakle, trening svakako treba da vam prija. I ništa ne treba da radite na silu, već u onim granicama svojih mogućnosti. Naravno, vremenom ćete primetiti kako napredujete. Odlično. E, idemo sada prednji deo butine. Samo ćete pozadi povući. Ali lagano, kada kažem povući, mislim lagano. I tu ćete osjetiti prednji deo butine kako se rasteže. Evo, čuje se moja beba koja je sa bratom i sa njenim tatom na terasi. Idemo drugu nogu. Ali eto, ja sam našla vremena za sebe i vama ovaj video da snim, tako da se nadam da ćete vi naći vremena za sebe. Super. To je otprilike to. Idemo samo ovako udah. I izdah. Još par puta i završit ćemo. Dakle, udah. Udahnemo nešto čisto, tako zamislimo svetlo. I uz izdah sve ono što nas opterećuje izbacite. Udah,
Mislite na nešto lepo i uz izdah izbacite ono što vas ometa. Udah samo još jednom. I izdah. I hvala vam, to je bilo rastezanje. Mi se vidimo na sledećem treningu. Budite mi zdravi.